svoju porodicu. I plašim se za moje vozilo ispred kuće. Ovdje mi je pretila da će mi izgoreti do pepela. I ja se plašim za moje. Meni je majka stara. Ja nemam mjesta u garaži više od pepela. Imao sam priliku da nemate. Poziva neke kriminalce. Ona govori imena i prezimena nekih kriminalaca i navodi da sam ih ja spominjao. Ja se plašim za moju porodicu. Može Miljana da se ljuti koliko god hoće. Mrtav sam ozbiljno, ovoga mi krste da uzme sutra. Plašiš se, Sneže? Plašim se za moju porodicu i za moje automobile ispred kuće. Govorila je da će mi izboreti do pesela. Stefan je bila tu. Ne zajebavam se. Stefan je bila tu i ubacivala mi je reći u usta. Ja sam samo rekao. Ja sam ukrala babi penziju. Nisam teo glumi mangupa, nisam da budem teatralan. Hoću da spustim tenziju zbog nje. I plašim se za moju porodicu. Uplašio sam se juče prvi put. Uplašio sam se prvi put juče u radiju. Ona mi je stojala iza leđa. I ovaj, ona me, ona. Evo, 6-7 ljudi je bilo s njom. Lakić, Malivuk, Slađa Bošković. Bila su pitanja. Ona je, ona, bivša zečica Playboya. Sa kriminalcima i futbalerima. I ima nekog, spominje komšiju. Neću. Hoće da mi gurne reči usta. I spominjem imena, prezimena, kriminalac. Ne, ja ničija imena i prezimena ovdje. I borim, meni su kola ispred kuće. Majka mi stara bolesna. Stoje mi kola ispred kuće. Ja osjećam potrebu da je demantujem, jer 10 puta izgovore na laž. To je bilo u odabranima kad ste bili. Ne zanima me, to je bilo u odabranima. A ja nisam rekao ništa. Ja nisam za te ljude rekao ništa. Ja sam samo rekao ne spominje njihova imena. Došla je Stefan. I rekla mi je što je tako... Ja nisam tu. Kompresor. Ja nisam tu da rešim tu. Ja sam rekla nemoj da spominješ ljude koji ne spominju. Ja sam samo rekao ne spominji imena. Kako u komediju on razgovara sam, ovo je strasti dalje. Meni neće goreti automobil u pepelu dok mi majka od 80 godina tu spava. Tako je. Ja potrebujem da demantuje. Tako je. Navlačine. One iskusne navlačine. Dobacuje mi navlačine. Nek se ljuti. Ona povređena. Ti moraš njoj da se dokaže. Njoj, a ne nikom drugom. Mi razgovaramo kad ga ostanemo sami. Batali me ti glupo. Okej. Nema problema. Nastavi tako, vidjet ćemo ko će goriti. Ova žena, svi joj prete požarom. Plaća osiguranje, da li plaćaš osiguranje od požara na godinu dana? Ja plaćam osiguranje u kući na mačinu. Halo ljudi, Uroše, vratite se, ko puši ne kuđe, ko ne. Plaćaš sve, osiguraš da ne gori, jel tako? Ne, ja plaćam osiguranje za sve. Pola svete i Juri da je zapali. Sve kriminalci, futbaleri. Ja sam samo nastavila. Jao, čike, dede, kuku mene, kuka su. Ja sam priča sranja, cima si s kriminalcima. Preti meni u realitu su pričali gepekovala nekog. Ona se time hvalila meni. Sad ću ti kažem, zmanipulisala me je, prihvatila je neke stvari za mene na keca i rekla mi da je ono laž. Zajbo sam, svi sam glup, moja krivica. I slagala mi je da je porodica namestila kidnapovanje i sestra znala da su je silovali. To su dokazali ljudi. Ja sam onda podržavao. Vratio sam babi koji je meni to sramota. A kako ukrala? Ona bez dinara živi, bez ljudi. Ljudi, smirite se, ovo su nešto se trese. Na Instagramu se vidi da još je među. Ona porodica, jedna porodica dolazila, pretili i sedeli su tako tu i tražili su penziju. Ona kaže 11.000, baba kaže 19.000. Mi pravimo 50.000 dinara dan pazar. Imamo troškove, to je bruto. I inače meni treba babina penzija. Meni to ne treba. Ja sam rekao da se vrati babi penzija. Stavio sam je u kola, vozio sam je u Mladenovac, dežurao sam da plati račune i kupila mi pantalone. Ti platio račune. Ona kaže 900, ja kažem 2,5. Ti platio račune. A koliko god daje i plati mi račune i sve to. Ne mogu da trpim da je ulazi sestra, otac i svi. I kažu da napravi neku pizzu. Ona kaže malo ovako, ja napravim veliku. Kako da ne? I to su te stvari. Kako da ne, Simo? Da ih izbaci iz kuće. Dedo je zovu ventilator u selu. E, vidi!
Tako. Na veliku krstu s obzirom da spominješ svom dedu. Tatio, smeti, preti se opet. Ona mi preti. Kaže, zovu mu dedu ventilatu. Ne ga vređa. Jer ga zovu ventilatu mrtvu dedu. Ne, moj deda je bio ugledan čovek. Bio, svi kažu, najugledan čovek. Nju držao ovako i rekao joj. Tako je, ja sam kažena bila princeza. Svaku cigu koju se kuća sa zidom. E, alo, smirite se ljudi, hoću da čujem njih dvoje. Kažu, meni sad dolazi iz dupete u glavu, sjetite se ko premote ovaj program. Dok smo još bili okej, zajedno, Milan kaže, dobio si preko 100 mailova za nju. Ja kažem, nije mailova poruka. Zanemario sam, jer me ona prihvatila sve moje. I onda si me rekao, lažu ljudi, ali sam pročito poruke. Pročito sam sve. Pročito kao ja. I sve mi je jasno. Deda je rekao, svaku ciglu koju sam ugradio u kuću i sa zidom, baba je ispekla, ali tako? Čuvaj babu, tebe ću da prepišem da ne razgrabe baba stara. Deda umre, ona šutne babu, šutne dete i ovi po selu viču da se zove ventilator da se u grobu okreće. Ne, ti i tvoj smisao za humor je jako loš. E, pitajte ljude, zovu dedove, i sad preti. Evo preti, kaže, nema se želi kad se sve što preti. Nema preti, ovdje ide preti, da se spretemo. Ja, ali, baš otim da ga pitam zašto ga zove ventilator. Od uvek se plaćala osiguranje u mojoj kući. Kako si se osigurao? Kuka, mene je kuka. Sve su bili ljudi u pravu. Zašto su bili od pevačica ugostiteljskih objekata, pevačica sa splava vanila na Smederu, piše pevačica. Ja kažem, neće da znamiramo, malo ovo znaš. Jori gazde, nikada! I to premotajte. Ovaj, jao, nikada. Jo, kuku mene. E, ljudi, smirite se. Njemu su mokri dlanovi, smirite se. Ej, kako sam linđuna. Janjuše, tiše tamo. Ivana, ja... Ja nisam u ovoj zemlji 8 godina. Jel ti ne možda se opustiš sa Miljanom zbog tih nekih strahova? Ja ne, nju ne komentarišem. Ali ti se zanima. Ja ću brani moju porodicu od strahova, morat izađem. A da braniš porodicu od Sneže? Pali, osigurao se na požar i preti mi paljenjem kola bilo ona tu. Da će pepeo da mi ostane. Unišu ga me za kola. Unišu si bezbedan. Mogu kola da zakucam u banderu. Neće mama da mi se treska. Dobro. Ona ne zna, ona nema mamu, ona nema tatu, ti si bila tu, evo gled sad, ona sad ima sve, mi smo bili okej, pratiš me. Tata, nisam s tobom, ja uste ne kažem, ona nema porodicu, ona potvrđuje, sećaš se? Ne. Ti je i ona pričamo. Da, ona imala ispove svoje. Ja kažem, ona je osoba koja nema porodicu. Jer moja porodica ona kaže, nema, e sad ima. Ja pričam od prvog dana isto, samo nekad akcentujem neke stvari. Da. Ja sam kod Janjuša emisiji pričao kad smo najbolji bili da se pojavila za 3 dana s koferom. Šaljivo, lepo. Ja isto pričam. Ja isto pričam od prvog do posljednjeg dana. Ja treba da zanima ovaj odnos, a meni se čini da ti imaš neki strah koji ti ne dozvoljava da se prepustiš. Imam strah, snimaju me ljudi, preti, pali mi kola. Osigurava svoju kuću. Ja plaćam osiguranje kao što plaćam račun za struju, račun za internet, za telefon, za bilo što. Šta, jer vi garantujete da mi ne može ništa? Evo, ja ću čuti. To je nešto normalno. Neću demantiti. Ma vi ste u realitiju napravili, me ne zanima ništa. Ako ona kaže da sam ja spominjao neke kriminalci i pričao ružu za njih, da čuti me da demantuje. Da čuti me da demantuje. Ja im vratila dvoje dugove. Šta da radim? Priča istinu. Ja dođem i čuti. Ako 10 puta mi ubacuje reći usta da sam nešto pričao za neke kriminalce, bit će istina. I preti mi paljenjem kola. Ja imam potrebu da demantujem. Lašiš se. Koliko ti vrede kola? Sad nisu više od 11-12. Imaš li se kanje, Dario? E, kasko. Nemam u Srbiji. I Saško je registracija. Nije, kako reaguješ na ove konflikte? Ne znam, nema, ako se ljutiš na mene, preti mi, dira mi porodicu. Ne može, on je u strahu, čuješ? Čutim, čutim, evo čutim. Palite mi kola, sve sam najgore rekao za vas. Aj zdravo. Ja sam samo rekao, nemoj da spominješ ljude koji se ne spominju, zvali sa Stefani, jer njega sam znala. Oni su bili u kući odabrani kad su sve to izdešavali. Veze, internet, poznanstvo, Instagram. Postoje kamere. Prevaranče interneta iz Mladenovca što ordinira po Smederevu. Treći lokal oduzet, u Mladenovcu venčana sala. Splav, vanila, tu krije razvlačili je, kaže pevačica, nisam vidio. Kaže ti prevarantkinja. Kako ja nema ko me nije, ona jedina zajebala. Nema ko me nije opet škode kad sam se pojavio u Srbiji. 8 godina nisam tu. Kako da ne? Nije ovo jedino. Budi ti pored Miljane i opusti se. Ali meni se sve zna transparentno. Nije Sneža sigurno luda da se bavi tim stvari. Ni u snu. Meni je pričala da jeste. Ivana, ja ne znam ni šta ću sa tvojim porodicama. Hvalila se. Ako je lagala, lagala. Meni je pričala da u realitiju ulazili ljudi i rekli tebi. Ona mi je pričala da su ušli ljudi u onaj drugi realiti i rekli ti si mene gepekovalo, što su ti krvave oči, prevarantu iz Mladenovca. Ja sam ti posljednja žrtva, kunem ti se. Posljednja sam ti žrtva. Evo ti Miljana. Jel istina? Jel si rekla? Do
dolazi ljudi u reality i kaže, kidnapovali me, kodavali, ubacili me u gepek i vozili me u krug. Jesi rekla nisi? Ja ne mogu da vozim auto. Ja sam samo rekla, sam ti jakin, kaže, jesi, ja sam ja vozila auto. Prividiš da mi pričala? Ja ne vozim auto. Ja živim u svetu, gde ovaki idu u ludnicu i u zatvor. Ja nisam pričala ništa, nego ovdje sam shvatila da je svega, očigledno, taj neki drugi reality. Evo njena rođena sestra, mi se javi, daću ti 10.000 evra, reci istinu. Reci ko je, daću 10.000 evra. Na što ima? Evo, 2000 dinara ima u novčaniku koje sam mu ja stavila. Isto ko ti. Ne znam, mnogo informacija sam čula, nego je noci pravila. Meni je pričala to. Ja dolazim iz evropskog sveta i ovo je Evropa, gde ovakvi idu u zatvor i u ludnicu, ne u realiti. Šta je ovo? Pusti me da živim! Ja nisam dugovala nikad pare na kamatu. Vrati dete, neće dete da vrati. Moraš da me pustiš. Moraš, Lobo, šta se smeš, ciniku? Moraš da me pustiš. Znaš me, 4 meseca jebote Instagram. Moraš da me pustiš. Ne moš mi ništa. Jel vi podržavate Darije u ovom sukobu, da čujem? Neće da pusti. Dete otela sestini, neće da vrati. Kako da ne? Ne vraća stvari. Kuću ne vraća, pokvarenu motoru, testeru ne vraća. Moraš da me pustiš, ne moš mi ništa. Milenu Kačaven, doću da čujem, ona bi trebala da se uplaši posle ovih saznanja. Kakve sukobe imala sa Snežom, šalimo se malo. Ne, evo, upravo sam čula nekoliko ljudi. Juj, si čula sve ovo? Da, ja sam zgrožena. Ja nisam sanjala da je Sneža... Da čujemo reč struke. Ovakva mafijašica, znači ovaka otmičarka. Ja realno kad bi je videla, ušla bi u gepek sama, da ne daj Bože se ne vozim s njom. Tako da ja se stvarno počinjem ja da se plašim da ulazim u sukob, pogotovo ako je taj kriminalac iz Mladenovca, Krsne i to. To je blizu Beograda. Da, ja. Ja ne znam o čemu oni pričaju. Ne, ali Ivana... Pa ja da čutim da ne nazivljam ja. Sad bez sve šale, ne. Ovo, ne znam da li si u toku, ona i politički jako jaka, u svim sferama društva. Ja zaista mislim da ovde... Pa pričini Kutić je tražio da se slikate. Znam, apsolutno, malo pre sam to rekla. Ja si mu dozvolila da se slikate. Jesam. E, pa eto. Tako da ja, u budući Ivana bi zamolila da mi se uvaži da... Ne moram da komentarišem nju, ja počinjem nje da se plašim i to ozbiljno. A Darija, nadam se da će se spasti. Njemu nije sve jedno, ja da vam kažem. On ne može da se opusti sa Milenom, jer je u strahu. Iz ovih kanđi ove mafijašice. Traži motor u testeru nazad. Ma nije njegova, ništa nije njegova. Kako košta to testera? Ma to je moje, to nije njegovo. Moje. E, ali je sva sreća što Sneža ne puši. Zamisli da je padne žara, ono samo zapaljenje. Opet kod je na 8. stepen. Znači ja sam u šoku, nemoj više da me zoveš mafijašica, apsolutno. Ja mogu da govorim i kad nisam zapaljena. Ja sad počinjem da verujem da ti je moj sin pisao da Instagram. Miljani, ništa nije smešno, to znam. Ivana, sad posmatram Snežu i ona je jedini učesnik u reality koji ima veći uvod mene. Zato ja čujem sve što vi pričate. Okej, gde je Žana? Žana! Nemo Žane, nemo veze. Pa se Miljana trese ovaj napolj. Vole ga to se zavide. Pa naravno. Kulić Dariju nagrada za sam patlok. Darijele, jesi dobro? Jesi se izluftirao? Jesi. Želim, uopšte imam. Tebi trebao bude najbitnija Miljana i da... I jest. Da se ovaj problem ostaviš i za sebe ukoliko želim da budućnost radi. Toliko mu je Miljana bila bitna da je večeras probudio. Nije se svađao sa mnom uopšte tamo ispred rehabilitacije. Ne, uopšte. Dobro, on kao on deli da živi u strahu. Ljudi su objasnili, ne demantujem, bili su tu ljudi prisutni i rekli su kako je bilo. Pa to da nisi farmerke skinula da pokažeš neko štipkanje kad stojim pored tebe. To me jedino čudi. Evo, zloba, nameštanje, poturivanje informacija. Mi na to nećemo nasesti. To su dječje igre zlobne. Ja sam vas samo volila da me pustite na miru. I to je sve što sam tražila. Nisam se prva tebi nikad obratila. Ja sa svojim drugaricama ovde o tebi ne pričam. To znaju svi. Tebe ne spominjemo, ali ja kad prolazim i čujem da pričaš o meni, o moje porodici ili o bilo kome... Nemaš porodicu! Ja ću da uzmem i da ti se obratim. Imam i moja mama ti je rekla da ostaneš đubre do kraja. Nemaš mamu! Tako da bih te zamolila... To mi ona rekla! Tako da bih te zamolila da poslušaš moju mamu i da ostaneš đubre do kraja. Idemo na sledeći videoklip, hvala! Nema na čemu.